E, boludo, mi da nos gošte makako sad do pana pitao video pričamo kako biti savršen. Je, yeah, ajmo dalje. Da bi bio savršen, potrebno su dva tri faktora. Prvi faktor da bi bio savršen, moraš imati lijep nos. To imamo, to smo riješili. Drugi faktor, moraš biti jak. Jak smo. Treći faktor, moraš ne pišati, ne srat. U životu nikad nisam pišnuo i srnuo. Znači, savršen smo. Dalje, smisao toga da budeš savršen i u biti da budeš nezavršen. Rekao sam im, ja. Savršeno pitanje, savršeni odgovor. Šta je? Jaj. Šta je jaj? Savršeno pitanje, savršeni odgovor. Čekaj, zove nas neko. Ja? Kako misliš nisi savršen zato što imaš tri bubuljice? To je ti problem, jel? Nemoj zvati više ovaj broj. Čekaj, zove opet neko. Ja? Kako misliš problem ti što nisi baš prelijep, nije te izvajao Michelangelo? To je problem, jel? Muš! Čekaj, zove nas neko. Halo? Kako misliš problem, ti nisi dovoljno velike sise da ti visi? Nemoj mi tražiti uha na te gluposti. E, moji! Ljudo moj nabdan mozgo što ima kako se zove. Znači, rekli smo, ja i vi smo savršeni. Ne pišamo, ne serijemo. Ne znam ja da smo ikad prdili u životu. Jesam ja malo, jel? Jesam ja malo, prdnuo sam nekad, nisam savršen. Prdim sad, sam se ne čuje, ali čuće se.